U jutarnjem programu vam svakodnevno predlažemo kako možete da kvalitetno provedete deo večeri u ove hladne i sumorne jesenje dane, da se dobro zabavite i uživate u nekoj od ponuđenih filmskih projekcija koje nudi bioskop Zvezda. Upravo o tome razgovaramo sa gostom Budilice, koji će nam osim repertoara najaviti jedan pravi mali happening koji će se dogoditi narednih dana u bioskopu Zvezda. Sa nama je Milan Kostić, kinooperator. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, uvertira za ovaj naš razgovor bio je upravo i ovaj trailer i o tome ćemo, naravno, to je ono glavno zbog čega ovoga jutra jesmo ovde, ali da, eto, spomenemo i ostali repertoar bioskopa Zvezda i šta su sve to borani mogli da vide u prethodnom periodu, a bilo je zaista svega. Jeste, znači, posle naše letnje pauze počeli smo sa radom pre 20-ak dana i na našem repertoaru bilo je stvarno divnih filmova za naše najmlađe i trudimo se prvo njima da izađemo u susret i da njima ulepšamo dan i veče, tako da mogu kući da odu lepo i da legnu da spavaju posle i ujutru da budu veseli kada odu u školu. Da imaju o čemu da pričaju. Da, da imaju o čemu da pričaju svojim drugarima. I evo, znači, imali smo prilike da vidimo i još danas je na repertoaru Hrabri petao. Zanimljiva je priča, znači priča podsjeća i na ovaj naš domaći film Jesen samuraja, o kome ćemo pričati malo kasnije. I posle, šta je još bilo, Dva ortaka i jazavac, isto zanimljiva priča za naše najmlađe, za nas malo starije. Na repertoaru je još danas Snowden, o njemu mislim da ne vredi pričati, svi znaju o čemu se radi. Znači, Amerikanac koji je pobegao, otišao u Rusiju i prodao svoje znanje i bukvalno... Da, a kada pričamo o animiranim filmovima, oni jesu prvenstveno za decu, ali tako dobro produkcije rade u današnje vreme da sve te filmove možemo i odrasli mi da gledamo i nama budu veoma zanimljivi. Podjednako su interesantni i nama, da. Iskreno, ja uživam u crtanim filmovima i svakog dana odgledam barem jedan. Da, je li bioskop posećen u to vreme kada se daju animirani filmovi, ima više dece ili ima i odraslih? Pa, dobro, odrasli dođu da dovedu decu, da pogledamo, možete da procenite. Odrasli dovode decu, ali ima više mlađih, znači, ipak. Da li ste planirali možda i za ovaj naredni period, kao što je to ranije bilo, neke organizovane posete da iz škole dovode decu, pa da onda tu budu ulaznice, nešto drugačije cene, imate li možda tako nešto u planu? Znači, poziv školama je uvek otvoren i nadamo se saradnji sa školama, međutim, kao i što svi znamo, početak školske godine, dan škole i sve ostalo, deca su ipak prenatrpana obavezama i gradivom, tako da baš i nemaju vremena da dođu u bioskop. Inače, imaju popust, redovna cena ulaznice je 250 dinara, za organizovane školske projekcije je 150 dinara, što iskreno mi mislimo da to i nije baš mali popust. I da je prihvatljivo i da svako može da priušti tih 150 dinara, ako ne više, barem jednom u 2-3 meseca. Da, je li bilo nešto 3D projekcija u prethodnom periodu i hoće li biti u narednom periodu? Znamo da ste i to imali na repertoaru. Znači, hoće i dalje gajimo saradnju sa našim kolegama iz Artviste iz Beograda. Oni su inače vlasnici Rode u Beogradu i Arene u Novom Sadu. Imaju te putujuće bioskope, dolaze barem jednom mesečno, ako ne i dva puta, tako da i sada za vikend, odnosno to je već sutra i preko sutra, ovde su kod nas u našem gradu i prikazat će nam 3 odlična filma. Pošto sad, da ne ulazimo u tu problematiku zbog tehnike koja je zastarela u našem bioskopu, mi ne možemo baš sve filmove da prikažemo, ali nadamo se i boljem sutra za naš bioskop, pa naredne godine da... Da i samostalno možete da prikazate. Da, da dobijemo opremu i da samostalno možemo da prikažemo i da vratimo publiku u naš bioskop onako kao što je nekada bilo. Da, vraća li se publika lagano? Ima li nekog pomaka? Pa iskreno, ne onako kako smo se nadali. Varira, zavisi od filma do filma. Znači, ipak...
Da, ali situacija nije baš najsjajnija. Ipak ljudi nemaju tih 250 dinara da odvoje za svaki film, ali kada se pojave jači filmovi, znači oni koje gledaju svi, onda je i naš bioskop pun. Da, upravo sam to i htjela da kažem. Evidentno je da se u bioskopu Zvezda zaista puštaju filmovi koji stignu u Bor vrlo brzo nakon premijere u Beogradu ili negde dalje. Je li tako? Tako je i to je još uvek stara slava bioskopa Zvezda. I trudimo se i jurimo non stop kako to ne bismo izgubili i kako bi Bor i dalje pratio beogradski repertoar i da film dođe u Bor bukvalno posle 3 dana, posle beogradske premijere. Eto, treba iskoristiti tu mogućnost koje u Borani imaju, ako eto žele. Jeste i trebamo vratiti publiku u bioskop. Ipak je to po meni mnogo bolji doživljaj nego sediti kući pored malog TV-a, jesu sad televizore veći, malo veći, ali nije taj doživljaj. Ali nije to to. Nije, a naročito tokom, kao što sam i kazala, jesenjih i zimskih dana, kada ljudi zaista imaju često problem s tim gde će da izađu i šta da rade, hladno je napolju, e onda evo prave prilike da nešto odgledaju i zanimljivo, da se nasmeju ili kako god, kogod žanra film da bude, a da je njima omiljeni. Kazao si mi da dolaze ljudi u bioskop, ali opet u zavisnosti od naslova koji se daje. E, sada ćemo da najavimo taj happening u Boru koji će se dogoditi i prikazivanje filma, a i ono nakon toga što sledi, i verujem da će Borani imati razlog da posete bioskop Zvezde. I ja se nadam. Znači, da najavimo sutra i preko sutra na repertoaru u bioskopu naš domaći film Jesen samuraja. Projekcije su u subotu u 18.30 i 20.30 i u nedelju u 20.30, s tim što smo pripremili iznenađenje kada nam se pojavljuje veći deo glumačke i filmske ekipe. Dakle, glumci će gostovati. Imamo premijeru posle dužeg vremena u našem gradu. Poslednja premijera je bila, ako se ne varam, pre 4 godine. Znači, da li je Beli beli svet i Tjelvaroš, to su poslednje 2 premijere koje su bile u bioskopu kada smo imali priliku da se družimo sa glumcima. Bioskop je tada bio pun i nadamo se da ćemo i u nedelju imati punu salu. Znači, 600 mesta je na raspolaganju našim građanima. Cena ulaznice nije veća, znači redovna cena ulaznice od 250 dinara. I pripremili smo vam jedno slatko iznenađenje, ali to će ostati tajna. Ostaće tajna, samo kada budete došli, vidjet ćete o čemu se radi. I ovom prilikom, znači, pošto najavljujemo film i sve, imamo mogućnost da poklonimo 2 puta po 2 ulaznice za premijeru, znači za nedelju u 20.30 sati. Poklanjamo 2 ulaznice za film Jesen samuraja. Hoćemo to sada da uradimo? Da. Dakle, 429-429, telefon na koji možete da se javite ukoliko želite da dobijete ulaznicu za premijeru filma Jesen samuraja. 429-429, delimo 2 puta po 2 ulaznice. Režija će zabeležiti vaše podatke. I naravno, u toku dana možete da dođete po svoju ulaznicu. Dakle, Milane, ne svakidašnje, bit će ne samo to što je premijera, ne samo to što film već stiže u Bor, to znamo, i kazao si nam da, eto, pratimo taj standard i tu staru slavu, ta stara slava bioskopa Zvezda se neguje i dalje, već i glumci će biti prisutni i moći će, eto, ljudi da ih vide uživo i da se porazgovaraju sa njima. Druže malo sa njima i da porazgovaraju, da. Da, još samo jednom da ponovimo kada će biti emitovan film, u subotu i nedelju, u subotu od... U subotu od 18.30 i 20.30, u nedelju od 20.30. E, pored tog filma imamo naravno i repertoar za najmlađe, to je animirani film Rode, koji je na repertoaru u nedelju od 16 sati, a u subotu od 16 sati Dom gospođice Peregrini za nadarenu decu i u nedelju od 18.30. Znači, imamo za svakog po nešto, što se kaže, i nadamo se dobroj poseti i punoj sali.
Da. Drago nam je da čujemo sve ove nove informacije iz Bioskopa Zvezda i te neke nove naslove i sva ta zvučna imena koja se pojavljuju u filmovima. Poželeću vam puno uspeha tokom ove sezone bioskopske koja je nedavno počela i da se vidimo nekom narednom prilikom pa da najavimo opet neki sličan događaj. Pa iskreno, nadam se brzom dolasku ovdje kod vas, pošto do kraja godine imam u najavi još dva domaća filma. Jedan od tih je i Brooklyn, koji je za dve nedelje. Znači, nije dve nedelje, od 31. za desetak dana. I drugi, Vojna akademija, ona je najavljena za 24. i 25. novembar. Ali o tom potom pričat ćemo o tome i možda i tada budu došli glumci. Da, a do tog našeg narednog susreta mi ćemo svakodnevno, kao što to činimo i uvek, obaveštavati i podsjećati gledalce na repertoar Bioskopa Zvezda i naravno davati im predlog kako mogu da se dobro zabave u ove hladne dane koji predstoje. Upravo tako. Hvala Milene puno na ovom gostovanju. Hvala i vama i jedino što ostaje iz Bioskopa, dobrodošli u svet filma. Hvala najlepše. Poštovani gledalci, čuli ste poziv, pa se odazovite jer uživat ćete svakako.